Naš tim je spreman, kao što znate, oni se slabo poznaju, gotovo ne poznaju, ali to ne mora ništa znači ako budu igrali zaista timski, bit će u prilici nešto i da zarade. E, sve bi bilo to u redu, da ih na putu do uspeha ne vreba jedna osoba, a to je naš tragač. Potera onda može da počne. Dobroveče i dobrodošli u ovaj kviz Potera, gde se na samom početku uvek pitamo da li ovaj tim sastavljen od igrača koji se ranije nisu sreli može da pobedi ili izbegne nekog od naših pametnih tragača. Pa, na početku uvek kažemo naravno da mogu, ali pre svega da se bolje upoznamo. Ivan Stamenković, 56 godina, komercijalista Beograd. Katarina Lazić, 21 godina, student građevinskog fakulteta u Beogradu. Darko Milenković iz Kraljeva, oficir Vojske Srbije, 41 godina. Bogdan Zajić, 22 godine, iz Bora, student. Čuli ste ih, videli ste ih, to je naša današnja ekipa. Sveža, nova, spremna. Jedan po jedan treba da odigraju prvu igru i tu zarade nešto novca, a onda u drugoj igri taj novac brane od tragača ili odgovaraju na ista pitanja. Takmičar koga stigne tragač u drugoj igri izgubi taj zarađeni novac i ne igra. Ali oni koji izbjegnu tragača imaju pravo da igraju finalnu potrebu, našu završnu igru i tu sve što budu zaradili mogu lepo da podele među sobom i idu kući pevajući. Prvi će nam se ovde predstaviti Ivan. E pa sad Ivane, dobrodošli u ovaj naš lepi studio. Bolje vas naš. Ste li nekad možda dolazili u ovaj naš studio ranije? Ovde ne. Ne, ste li nekad bili u nekom kvizu? Da, u Milioneru prve sezone. Aha, dobro. Po profesiji i komercijalista, dobro, nećemo mnogo o poslu, pretpostavljam da me posla preko odmah glave. Je li imate nešto što radite u slobodno vreme? Pa, volim planinarenje od skora i to je ovako nešto što je stvarno otkrovenje za mene sa jako zdravom ekipom i mogu svima da preporučim. Kako vas služi zdravlje po pitanju tih visokih planina, odnosno uopšte pešačenja? Pa malo sam se preforsirao na početku, sad znam da je bolje neka sredina, mislim, naći neku. Gde ste bili poslednje? Nacionalni park Nera u Rumuniji. Dobro. Zanimljivo, zaista, iskustvo koje bih svakom preporučio. Imate planove za dalje? Naravno. Gde? Pa, Tara, verovatno, mislim, ove Zlatar, Lim, vidjet ćemo. Dobro vreme za našeg prvog takmičara, Ivana Stamenkovića, neka krene sada. Kojim sportom se bavi naslovni lik kog u filmu Ali glumi Will Smith? Boks. Tačno. Koja biljka je glavni sastojak senfa? Estragon. Slačica. O kom gradu sa mikroklimom peva grupa Le Bisol? Skopje. Tačno. Kako se zove riječka motociklistička staza na kojoj je tokom? Grobnik. Tačno. Koji prefiks nam je potreban da bi komparativ postao superlativ? Naj. Tačno. Koji čuveni akcioni serijal filmova počinje filmom Prva krv? Rambo. Tačno. Koje oboljenje je nazvano grčkim izrazom koji znači stezanje grudi? Dalje. Angina pectoris. Kina je 50. godina prošlog veka počela da poklanja stranim državnicima jednu životinju. Koju? Panda. Tačno. Koji naš fudbalski trener je vodio 5 različitih reprezentacija na svetskim prvenstvima? Boromir Timović. Tačno. Koja boja u kartama se još naziva mak i detelina? Tref. Tačno. Baltimore je najveći grad koje savezne države, američke država? Dalje. Dobro, to nismo znali, ali imate jako dobar rezultat. 80.000 dinara, 8 tačnih odgovora. Sasvim dobro. S obzirom na to da ste prvi u ekipi koji je izašao, koji je probio led, niste igrali ranije ovaj kviz, osim kod kuće, pretpostavljam. Pa, najstariji, moram malo ove mlađe da opustim, da se ne plaše. Odlično ste prošli prvu igru, idemo na drugu. Ivane, vi znate da imamo mi vrle i sposobne i nedostižne tragače, ponekad nedostižne. E, dobro, imamo ih i večeras, ali ne znamo ko će od njih biti. Pa ćemo se zajedno podsjetiti i pitati na početku ko bi večeras mogao biti kao tragač u ovom izdanju kviza Potera. Da li će to biti? Možda. Milica Jokanović, princeza od znanja. U njenom kraljevstvu ona vlada, kralj i kraljica samo su marionete. Ili će to možda biti Žarko Stevanović, svetski šampion znanja, jer je kosmičko takmičenje otkazano kada su čuli da je on predstavnik zemljana. Ili će možda biti Milorad Milinković, zovu ga Mister Veliki, jer u susretu sa njim svi postaju manji od makovog zrna. Jeste, to su naši tragači. E, sad još ne znamo ko će nam večeras izaći u susret, odnosno ko će biti gore na svojoj poziciji, a vi biste želili koga? Pa sve, samo ne Žarka. Samo ne Žarka.
Zašto? Cenite ga da je najspremniji. Na nekoliko emisije koje sam gledao je bukvalno bez greške nastupio i prosto zastrašio je njegova količina znanja. Dobro, ali bude i toga da naiđe na teren koji mu nije baš toliko poznat, pre svega zato što je iz ove mlađe generacije. A, ljudski je nadati se, vidjet ćemo. Da vidimo šta će biti. Da vidimo prvo ko nam je tragač. Dobro večer, Ivane. Dobro večer. Sve, sve, baš vam se ispunio želja. Eto, kažu nikada ne treba da naglas pričati. Tako kažu. Stvar. Da. Ajde, vidimo sa koje pozicije ćemo krenuti u nastavku ovoga kviza u drugoj igri, recimo. Dakle, 80.000 dinara neka se pojavi na ovoj tabli, ovim poljima. Pa ako taj iznos pomerimo korak dalje od tragača, koliko će nam on dati? Pa može polovina, 40.000. 40.000 dinara. Ili možda korak bliže tragaču, onda on nudi? 400. 400.000 dinara, nećemo sami odlučivati. Imamo tim koji je na okupu, pa može polako da nas savjetuje. Katarina, oslobodite se pritiska slobodno. E, tako jedan osmeh, pa recite šta vi mislite na koju svotu da ide Ivan? Pa, smatram da on ima dosta znanja, međutim, neka proceni po sebi šta mu više odgovara. Naravno, donja nikako ne dolazi u obzir, neka se odluči između srednje i veće. A vi kažete, recimo? Pa, recimo, veće. Veće, odlično. Darko, šta kažete vi? Ja kažem srednja suma. Darko, kratko i jasno, vojnički, da. Srednja. Bogdane, vi? Držite se dogovora, ostanite na srednjoj sumi. Nikako. Ili možda donja, nikako gornja. Znači, donja, tu je postojao neki dogovor pre nego što ste krenuli u ovaj kviz, imam utisak. Šalili smo se malo, rekli smo ako da 5.000, uzimamo. Ako je veće, onda ćemo da idemo na veće. U redu. Idemo na srednju. Na srednju. Dobro, 80.000 dinara ostane na ovoj tabli. Spremamo se za drugu igru. Potera može da počne. Ivane, odabrali smo, je li tako, poziciju sa koje ćemo startovati. To znači da vam treba 5 tačnih odgovora da izađemo sa ove table i da spasimo 80.000 dinara. I to znači da tragač ostaje u samom startu od nas 3 koraka iza, je li tako, 3 polja. Dobro, to je sada trenutno stanje, ali idemo u pitanja. U kojoj pesmi se Toma Zdravković pita ko je kriv zbog našeg rastanka? Da li Danka, Ciganka ili Ej Branka? V. Pod V. Ej Branka, Branka. Slušali ste to nebrojeno puta, ali sad ste niste sigurni da li Danka ili Ej Branka. Tako je. Ste li se neki put opustili uz Tomu Zdravkovića? Jesam, ali sad treba stvarno prizvati sve te strofe i ovo je stvarno Branka i Danka sad. Niste sigurni? Priznam da zbunje, priznam da zbunje. Ajte da razrešimo dilemu. Odlično, tačan odgovor, Ej Branka. E da vidimo koliko se ovih stvari prisjetio naš mlađani tragač Žarko. Njegov odgovor je Branka. Pa isto sam se nadao da neće izaći oba odgovora, ali dobro, na kraju. Dobro, prošli smo i ovu turu pitanja. Idemo na sljedeće. Uzgojem čega se bavi helicikultura? Puževa, insekata ili glista? Dobro, malo smo duže čekali, pazite 5 sekundi. Kad dom pritisne, imamo još samo 5 sekundi. Ovo je bilo na granici, ali u redu je. Dakle, puževa. Ovo je sistem eliminacije bio. Dobro, insekata bilo bi nešto drugo. Ne rekao bih da nisu insekti, možda gliste, ali čini mi se da je latinski neki drugi naziv, onako prisjećam. Tako da eliminacijom bi mogli da budu puže. Tačan odgovor je... upravo taj. Ivane, dobro, za sada guramo. Dobro, plovimo nizvodno. Odgovor tragača bio bi... puževa. Nisam ni sumnjao da znam. Hvala. E, fino, još 3 tačna odgovora. Idemo dalje. Koja država je bila najuspešnija na zimskim olimpijskim igram u Sarajevu sa 9 zlatnih, 9 srebrnih i 6 bronzanih medalja? Da li Sjedinjene Američke Države, SSSR ili Istočna Nemačka? Ovo zaista nije fair. Ko će se setiti sad svega? A, znate šta, računam klizanje i još... neke discipline, nisam ni ovdje siguran, Nemačka je imala dobre skakače.
A Amerikanci, stvarno ne mogu da ih prizovem kao vele silu sada u ono vreme. Vidjet ćemo, eto. Hajde da vidimo. Ipak istočna Nemačka, ko bi rekao. Ali u to vreme su bili neprikosnoveni, pogotovo u plivanju, pa onda i u skijanju i ostalim, odnosno u zimskim sportovima. Odgovor, tragača, tek on neće se setiti ovoga, jer je... Bravo. Mene su povukla braća Mer, tako da sam po njima odgovorio. Dobro, situacija, raspored na tabeli, ostao nepromenjen. Sviđa mi se. Sljedeće pitanje. Boravak škotskog mornara Aleksandra Selkirka na pustom ostrovu Juan Fernandez 1704. godine bio je inspiracija za roman Ostrovo s blagom, Robinson Crusoe ili Gulliverova putovanja. Ako je pusto ostrovo, trebalo bi da je B, Robinson Crusoe. Boga mi, bojim se da će vas čuti tragač dok vi ovo naglas sebe preslišavate, pa će pritisnuti isto što i vi, a vi znate i onda... Sve vreme idemo ruku pod ruku. Možemo držati u tajnosti do samog kraja. Da vidimo, tačan odgovor je? Upravo taj. Odlično. Tragač odgovorio. Dobro. Još dva tačna odgovora. Idemo na sljedeće pitanje. Glavni grad koje države se nalazi na ostrvu Luzon? Da li Indonezije, Filipina ili Malezije? Ja sam se pribojao da ćete na glas reći kao malo. Imete... Ne, ovo je 100%, ne moram ni da gašem. Je li tako? Da. Dobro. Manila. Tačan odgovor je... Odlično, odlično, Ivane. Da vidimo tragač, da li zna? Naravno. Filipina, dobro. E, lepo smo igrali do sada, sad je ovo kruna. Najvažnije pitanje može da bude, da vidimo. Koje od navedenih nije umetničko ime glumca, već ono koje nosi od svog rođenja? Gregory Peck, Michael Caine ili John Wayne? Nisam siguran, mislim da je Gregory Peck. Za Johna Wayne znam sigurno. John Wayne nije sigurno, kažete? John Wayne nije sigurno. Znači, samo je A ili B, ali u toj nekoj stisci mislim da ja. Mislim da ja 40%. Dobro, 40%. Da vidimo da li smo spasili 80.000. Jesmo. Svaka čast. Verujem da biste i to odgovorili. A da li bismo sad zažalili za onom gornjom svotom ili biste osvojili? Nikada ne želim. Naravno. Dobro, zauzmite vašu poziciju, Ivane. Bodrite u nastavku vaše takmičare slobodno. Ovdje očekujemo sada jedinog ženskog člana ove ekipe, a to je Katarina. Evo Katarine, a ona i studira i s vremena vreme se pojavi u nekom kvizu. Ili je ovo prvi? Ovo je prvi put. Šta je to se desilo ili kako ste odlučili da se pojavite kod nas? Pa da kažem, cimerka me malo nakvarno prijavila i eto. Je li tu neka opkada pala možda? Jest. Koja? Pa, bilo je nešto ako osvojim novac da moram da je dam određen procenat ili da je vodim negde, ali o tom potom. Da, prvo mi odigramo. Dobro. Katarina, znate kako izgleda prva igra, sve znate. Da. 60 sekundi je ispred vas, koncentrisano, bez treme, molim vas, ovo nije ništa strašno. Vreme za Katarinu, onda neka krene sada. Koje ime dele pisci Danojlić i Vitezović? Milovan. Tačno. Kako se zove arhipelag kome pripadaju ostrava Majorka i Ibica? Gibraltarski. Baleari. Kojim germanizmom zovemo bal ili ples pod maskama? Maskenbal. Tačno. Koja vrsta ručnog rada je proslavila hrvatski grad i ostrovo Pag? Dalje. Čipka. U kojoj evropskoj državi se nalazi Disneyland? Pariz. U Francuskoj. Tačno. Ko u filmu i seriji Santa Maria della Salute glumi Lazu Kostića? Vojn Đetković. Tačno. Koja kraljevska dinastija je vladala ujedinom Italijom? Dalje. Savoja. Kako glasi komparativ prideva visok? Viši. Tačno. Koja američka pevačica i glumica izvodi hit iz 2018. godine Hvala sljedeći, to jest Thank You Ariana Next? Ariana Grande. Tačno. Koja salata od sira i paprike je nazvana sinonimom za buku i nered? Haos. Urnebes. Kako se popularno naziva dvodelni kupaći kostim za žene Bikini. Muslimanske? Verispodiste. Niste sačekali za malo. Da. Pa moglo bi to da se preinači, da se više ne zove urnebes, nego haos salata. Dobri ste bili, 6 tačnih odgovora, 60.000 dinara. Dobro, bolje nego što se nadam. Nije pogrešila vaša drugarica što vas je prijavila.
ma kako bilo u nastavku. Idemo na drugu igru. Sreća, Katarina. Sreća. Lepo cimerke, moram da priznam. Tako da, eto, i za prvo iskustvo na televiziji, taman, kao poklon na neki način. Može se reći. Pa da. Sad ćemo mi da igramo drugu igru, tu ćemo tek da se opustimo. Prvo da vidimo onih 60.000 dinara, koliko je Katarina zaradila u prvoj igri. Pa ćemo da vidimo šta će biti sa tom svotom. Naši tragači, uglavnom ovog muškog roda tragači, znaju da budu džentlmeni prema damama koji se pojavaju u našem kvizu. Koliko će nam dati ukoliko odemo jedan korak od njega u samom startu? Pa, za taj lep procenat za cimarku može 50.000. 50.000. Vredi razmisliti, ali polako. Da vidimo koliko će nam dati ukoliko priđemo jedan korak bliže njemu, za veći rizik. 400.000. 400.000. O tom potom. Dakle, okreće se Katarina i savjetujete. Evo Ivan prvi kaže šta. Nemam dilemu, uopšte ide na nižu cifru 50.000. Mala je razlika, komotnija situacija. Darko, šta vi kažete? Ja ću biti dosledan i kažem da ide na srednju sumu i odgovori tačno na 5 pitanja da se vrati ovdje. 5? A ako se spusti jedan korak, onda samo 4? Znam. Dobro, i Bogdane, vi šta kažete? Ja nemam dilemu, ide na 50.000. Dobro, Katarina, biće interesantno čuti vas. Šta vi mislite? Pa ja smatram da bi bilo, da kažem, bezobrazno da sada ne prihvatim ovu nižu cifru kad je već tako džentlmenski postupio. Kažem vam ja. Dakle, ostaje 50.000 dinara. 50.000, da. Dobar potez. Vrlo dobro. Dobro, sklanjamo nepotrebno. Ostaje 50.000 dinara. Da vidimo da li ćemo dati i naći i pronaći te 4 tačna odgovora. No, prvo da kažem, Potera može da počne. Katarina, da vam kažem, vi to možete. Samo hrabro, imate podršku. Daćemo sve od sebe, ja ću vas bodriti. Prvo pitanje za Katarinu i za tragača. Kako se u arhitekturi naziva centralni deo crkve koji se prostire od ulaza do oltarskog prostora? Da li voz, brod ili kola? Ovo nekako mi zvuči kao da iz vaše struke, buduće struke. Jeste, približno. Dobro, da li je to brod? Jeste, odlično. Odgovor tragača je... Brod, dobro. Odmah da pogledamo stanje na tabeli. Još 3 tačna odgovora samo, Katarina. Na sljedeće pitanje idemo sada. Koje dve države danas obuhvataju teritoriju nekadašnje istorijske oblasti Pomeranije? Rusija i Finska, Belorusija i Ukrajina ili Nemačka i Poljska? Ovaj podatak vam je nepoznat. Rekao bih. Baš mi je nepoznat. Možda nekada davno sam čula, ali trenutno ne mogu se setiti stvar. Pa onda neka bude B. Pa neka bude Tako B. ste odlučili. To vidimo, da li je pod B tačno? Ne, ipak Nemačka i Poljska. Dobro, odgovor tragača. Nemačka i Poljska. Pomeranije je priobalna oblast uz Baltičko more. Tu su gradovi Šćećin, Roštok, ne znam da li Gdańsk, mislim isto tu. To je taj najseverniji deo. Vidite kako dobro on zna i dobro mu ovaj sako stoji, da vam kažem. Idemo na sljedeće pitanje, još 3 tačna odgovora, stojimo na poziciji. Koji književni lik su na filmskom platnu glumili Peter Cushing, Jeremy Brett i Robert Downey Jr.? Sherlocka Holmesa, Ironmana ili Charlia Chaplina? Katarina, ovo vam je poznato. Pa ne baš, dvomila sam se, ali... Da. Smatram da nije Charlie Chaplin, a A i B, stvarno, na sreću sam. Dobro. Da vidimo, tačan odgovor bio bi... Upravo ovaj, odlično, Katarina. I odgovor tragača, da proverimo samo... Sherlock Holmes. Samo Jeremy Brett, Sherlock Holmes. Ostalo ne priznajem. Nije loš ni Downey u ova dva zadnja. Pa nije, Sherlock ali... Od ovoga... Nije, ali Jeremy Brett je... Personifikacija, Sherlock Holmes. Dobro, nećemo se sporiti, nemamo vremena. Idemo na sljedeće pitanje. Grelin se još naziva i hormonom stresa, gladi ili sreće. Kako stojite sa... Šta je ovo? Hemija? Pa, biologija. Hemija. Pa znam da nije hormon sreće.
Tako je. Mislim, onda između A i B? Između A i B, mislim da nije ni hormon stresa. Onda mislite da je hormon gladi? Da. Da vidimo. Jeste. Da vidimo kako izlazi na kraj sa ovim temama naš tragač. To je isto, bez problema. Isto eliminacija. Hormon sreće serotonin, hormon stresa kortizol. Eto. To je to. Dobro, stigo smo do pred sam kraj, ako ne i kraj. To znači još jedno pitanje u ovom slučaju. To je... Koliko zvezda čini asterizam velika kola u sazvežđu veliki medved? 7, 8 ili 9? Nismo bili sigurni, pa smo na kraju ipak stali na 7. Pa, 7 je nekako baš zvučan broj, da tako kažem. Onda... Koliko zvezda čini asterizam velika kola? Ja ne znam kako bi mogao čovjek sada da računa. Ne znam, stvarno. Da li 7? Sve je jako blizu. Dobro, da vidimo. Da li je odgovor tačan? Svaka čast. Hvala. Šta se ovo dešava? Naši takmičari bi glatko prošli da su uzimali veću svotu. Bolje, što je sigurno, sigurno je. Izvolite, Katarina, lepo je bilo. E, sljedeći takmičar je Darko. Dakle, videli smo, naši takmičari su dobro startovali, pre svega u prvoj, pa i u drugoj igri do sada. E, sada Darko Milenković, rekli smo, radi kao oficir u Vojsci Srbije, jel? Da, u Kraljevu. U Kraljevu. Koje poslove radite, ako to nije vojni tajnik? Finansijske. Finansijske. Šta još radite, osim tog posla? Mislim, pa, u slobodno vreme. Dok sam bio mlađi, to je bilo mnogo više sporta. Trenirao sam fudbal, tekvondo, odbojku. Opa, to. Sad imam malo problema sa kičmom, pa sam na neki način povratio ljubav iz detinjstva, pa se bavim kolekcionarstvom. Šta skupljate? Pomalo stripove, pomalo numizmatika i filatelija. Možemo da igramo prvu igru? Može. Darko, ajte, samo napred. 60 sekundi iza vas, neka vreme, onda počne sada. U kojoj američkoj saveznoj državi se nalazi plaža Malibu? Florida. Kalifornija. Za koju fudbalsku reprezentaciju je nastupao Miodrag Belodedić? Rumunija. Tačno. Ko kralja je u istoimenom filmu i TV seriji iz 2019. godine glumio Lazar Ristovski? Petar Prvi. Tačno. Kako se zvala grčka mitološka junakinja koja je svoje prosce pobeđivala u trčanju? Dalje. Atalanta. Koji osnovni element meteorološkog izveštaja se izražava u procentima? Pritisak. Vlažnost vazduha. Koja rock grupa je poznata po hitu Kao ptica na mom dlanu? Piloti. Tačno. Kom judejskom kralju se pripisuje autorstvo pesme nad pesmama? Dalje. Solomonu. Na kojoj reci leži Bratislava? Vltava. Na Dunavu. Ko je bio ministar propagande u nacističkoj Nemačkoj? Ribbentrop. Goebbels. Kojim grčkim slovom se uobičajeno imenuje dominantni mužak u čoporu Alfa? Pa šta je bilo, neko zbunjivanje, stopiranje, blokade? Te koncentracije. Ništa, ajde polako, 30.000 dinara. Bitno je da to sačuvamo i pređemo u treću igru, a u trećoj igri će se to već pojaviti kao solidna suma kad svi doprinesete pomalo. Idemo u drugu igru. Dobro večer, Darko. Dobro večer. Pa, mislim da to mogu li bolje. Svakako imate znanja za više sad. Desi se nekom da ima puno znanja pa da se zbuni u prvoj igri. Provjerit ćemo sad. Ajde. Dajte da prvo vidimo 30.000 dinara. Možda ovo ne bude naša startna pozicija, gde je sad ova suma. A ako se pomerimo korak dalje... Pa, koliko je Ivan tražio nižu sumu? Da li znate možda? Nešto je rekao? Mislim da je pomenuo 29. Ne, to je rekao je 5.000, tako da... Eto, može 5.000. 5.000, dobro, ja mislim da to ne dolazi u obzir, nemojte, molim vas. Ili ukoliko se pomerimo, pa korak napred ka našem tragaču, koliko će nam onda dati? Ovo ćemo nešto zbiljnije, 150.000. 150.000 dinara. Dobro, Darko, okrenete se. Pitate Ivana za savjet. Radi se o vrlo inteligentnoj osobi. Ja znam da je znao sve te odgovore i o Dunavu, i o Malibu, plaži, o Solomonu i sve. Neka ostane na ovoj. Da je bilo 20 džentlmenski, rekao bi mu da ide, pošto se iznervirao. I malo si sada emotivan, samo se smiri i 30.000 kreni, bit će se u redu. Ivan govori kao da je kapitan vašeg tima. Ja mislim da bi mogao da bude. Stariji, seda glava.
Dobro. Da vidimo, Katarina, šta vi kažete? Smatram da ima dosta znanja, ali da je bolje da ostane na srednjoj sumi, jer nam je više potrebniji ovde. I Bogdan ima će reći... Ima znanja, ali ostane na srednjoj sumi. Samo lagano, polako. Dobro, Darko, evo, imate tim koji vas bodri svakako a, i daje vam dobre savete. Šta vi kažete? Ja kažem da bi bilo sramota da uzmem 5000. Dobro. 150000, s obzirom da je prvo pojavljivanje u ovom kvizu. Neću, pa ostaću na srednju sumu. Neka ostane ta srednja suma. Slažemo se, dobro. To je vaša startna pozicija. Potera može da počne onda. Dajte nam prvo pitanje i Darko samoopušteno. U kom filmu se život naslovnog junaka, ko glumi Jim Carrey, u celosti emituje na televiziji? Čovjek na mesecu, svemogući Bruce ili Trumanov show? Ovde ste odgovorili pod V, Trumanov show, to vam je poznato. Jeste. Onda, da potvrdimo, da vidimo. Gledao sam film, da. Odlično. Pomerili smo se sa mesta, to je važno za sam početak. Odgovor tragača je... Trumanov show. Svaka preporuka. Dobro. Idemo dalje, odmah na sledeće pitanje. Simbol kog hemijskog elementa možemo napisati samo pomoću rimskih brojeva? Kobalt, ksenon, moskoviju. Pa ja mislim da se i ne zna, ovde bi se moglo nekako pronaći logično rešenje. Je li to ksenon? X. Da. X. Da vidimo. A to i ja sam mislio. To je odgovor tragača. Moskoviju. MC. MC. MC, a ksenon je XE. Dobro, ništa za to, idemo dalje. Sljedeće pitanje. Šta jede osoba koja boluje od Rapunzel sindroma? Pesak, kosu ili papir? Ovo vam nije poznato? Ne. Nije, onda na sreću. Na sreću. Ajde da vidimo da li je to Rapunzel sindrom, da čovjek jede kosu, valjda svoju ili tuđu, kako to ide. Da vidimo. Nečiju. Izgleda da treba da batalite znanje nego da se uzate u sreću, vidite kako pogleda. Odgovor tragača je... Kosa. Pa, Rapunzel, odnosno Rapunzel na engleskom, to je zlatokosa. Aha, dobro. Još tri tačna odgovora za Darka. Da vidimo tri pitanja. Koja država je 2009. godine preimenovala svoj najviši vrh u Mont Obama u čast tadašnjeg američkog predsednika? Maršalska ostrva, Antigua i Barbuda ili Kenija? Kenija. A trebalo bi da je Kenija, obzirom da je poreklom iz Kenije. A koji je Mont tamo? Kenija. Ne sjećamo se nešto toga, ja bar. Ajde da vidimo, tačan odgovor je... Antigua i Barbuda nije Kenija. Odgovor tragača, da li on to negde uhvatio u letu, taj podatak, jeste? Pa, jedino što umem da objasnim to je da se ovo provlačilo po takvim činjima. Prosto, da. Tako sam naučio. E, sad moramo da pazimo, ali tako, Darko, moramo da istrajemo i ovde da se uzdamo i u sreću i u znanje, da vidimo to pitanje. Ko je prvi uspeo da osvoji trostruku krunu motosporta? Indianapolis 500, 24 sata Le Mana i veliku nagradu Monaka. Graham Hill, Niki Lauda ili Nigel Mansell? To zapravo i nisu trke Formule 1 sve. Da. Niki Lauda je, ja mislim da je... Ne volim motosportove, ali mislim da je Niki Lauda pripadnik cirkusa Formule 1. Jeste. I Mansell takođe. A Graham Hill, e sad, da vidimo. Tačan odgovor je... Ipak Graham Hill. Ovo je dosta nezgodno pitanje. Ne znam daš, nisam siguran za tragača da li se ovde može on snaći, a da je opasan i nema rupa u znanju. Pa kao što se i sad potvrdilo. Da. Šta je to, Darko, stvarno? Pa da se vidimo mi neki sledeći put. Hoćemo. Dobro, probali ste, pokušali ste. Eto, dođite ponovo. Hoćemo.
Sljedeći takmičar posljednji iz ove ekipe za ovu prvu pa drugu igru je Bogdan. Bogdan Zajić se predstavio na početku, rekao da je student fakulteta bezbednosti. Tako je. Čime ćete se baviti onda jednog dana? Šta to znači? Nadam se u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Vidjet ćemo. Može i zaštite života sredine, zavisi od smera u trećoj godini. Imate i to? Da. To je postoji s novom fakultetu. To nam je, ja mislim, gorući problem. Zaštita života sredine. Jeste. Još dugo ćemo da se branimo od nas samih pretpostavlja. Dobro, u prvoj igri ćete igrati kao i svi, kao što znate, 60 sekundi, brza pitanja, nemojte samo žuriti i ako ne budete sigurni, slobodno recite dalje da pročitamo više pitanja. Dobro, Bogdan Zajić, njegovo vreme neka krene sada. Koja je najveća država na Arabijskom poluostrvu? Saudijska Arabija. Tačno, koliko čoveku obično izraste mlečnih zuba? 16. 20. U kom gradu se nalazi Univerzitet Sorbona? U Sorboni. U Parizu. Pod kojim imenom nam je poznata američka pevačica Elizabeth Woolridge Grand, poznata po hitu Summertime Sadness? Ariana Grande. Tačno. Koji znak interpunkcije je također sinonim za anketu? Upitnik. Tačno. Radnja kog romana Franka Herberta se odigrava u pustinjskoj planeti na kojoj žive džinovski crvi? Dalje. Dina. Koje dve boje se nalaze na zastavi Pakistana? Zelena i bela. Tačno, kako u latinskom originalu glas izreka dođoh, videh, pobedi? Veni, vidi, vici. Tačno, kojom engleskom reču na slovo i zovemo osobe popularne na društvenim mrežama koje svojim djelovanjem stvaraju nove trendove? Tačno, u kom sportu se na bogojavljanju održava trka za časni... Plivanje. Tačno, koje godine su Jovan Dučić i Nikola Tesla preminuli u Americi? 1943. Tačno, kako se na slovo š zove donji deo automobila na kome počinje funkcionalno? Jedno izvinjenje, dužan sam Bogdanu zato što sam priznao njegov odgovor. Pod kojim imenom je poznata američka pevačica Elizabeth Woolridge Grant, poznata po hitu Summertime Sadness? Ja sam čuo kao da se odgovorio, tačno ti si rekao Marijana? Marijana Grande. Marijana Grande, da. A zapravo odgovor Lana Del Rey. Ja sam to priznao, to ipak ne bi trebalo da priznamo, moja greška. I tako ovu prvu igru Zajić Bogdan završava sa 7 tačnih odgovora, 70.000 dinara. On je zadovoljan, ne moram. Pa za malo mi izletelo oko Sorbone i mlečnih zuba, to se nalo nije problem. Zadovoljan sam. Sad ćete imati priliku još da se dokažete. Idemo na drugu igru. Dobro večer, Bogdan. Dobro večer. Vidim, malo imaš tremu još. Malo, nije problem. A, sad će biti sve bolje. Kada govoriš na prvo pitanje, tačno sad će biti bolje. Vaše. Se vi znate? Ne, ali ne. Prosto tu smo na generacije. Pa tako. Dobro, da ne smetam, ja rekom. Ajmo da vidimo koliko smo zaradili u prvoj igri. Da se uverimo da li je to jeste, 70.000 dinara. I ako pomerimo ovu svotu jedan korak dalje od tragača, onda će on nama ponuditi koliko? 30.000. 30.000, ili ako se pomerimo korak bliže tragaču, onda on kaže... 300. 300. Odlično. Idemo, Ivane, konsultujte se, savjetujte. Ja ti mogu samo reći, nakon ispadanja Darka, ti si sad postao jako bitan faktor ovdje i trebaš nam. Maži. Da je bilo 40.000, rekao bih ti da uzmeš 40.000. S obzirom da je ovo ispod 50%, onda ostani na ovome i imaš sasvim solidna znanja, neka veća i od nas dvoje. Pa vidjet ćemo, mislim da si se već sada malo privikao i to je to. Jeste. Odlično, on stvarno kapitenski deluje na vaš ostali iz ekipa. Katarina, vi? Mislim da treba da ostaneš na svojoj zarađenoj sumi jer imaš znanje i treba da ga odbraniš, samo treba eto, da se malo više skoncentrišaš i opustiš. Hvala na savjetima. Jeste. Dobro, onda imate li neku dilemu? Nemam dileme, ostaću na svoj sumi. Bogdan ostaje na svojih 70.000 dinara zarađenih u prvoj igri. Dobro, Bogdane. Potreba može da počne. E pa, pošto ste se jedan i drugi dobro ozbiljili i namrštili, možemo da krenemo da igramo i da čujemo i vidimo prvo pitanje. Dajte. U kojoj TV seriji Vojin Četković glumi Branda, a Danilo Lazović Čerčila? Bolji život, srećni ljudi ili porodično blago? Porodično blago. Tako, porodično blago. Na sreću... Ne, na znanje. Ne, nego na Brando, sreću... Brando, najbolji golman. Jeste, ali na sreću ova naša televizija to ume dobro da reprizira više godina, tako da sve generacije mogu da vidi. Da, prati. Dobro, da li je odgovor tačan? Jeste. Odlično. Odgovor tragača je... Pa šta dodati? Da, šta reći? Lepo, otvorili smo seriju, pretpostavljam da će tako biti do kraja. Da vidimo sljedeće pitanje.
Koja država je razdvojena od Norveške i Švedske prolazima Skagerak i Kategat? Finska, Danska ili Nemačka? Po logici stvari... Trebalo bi da je Danska. Ajde da vidimo. Jer... Šta ste htjeli da kažete? Danska. Prolazi pa Danska. Da. Tačno, tačno. Odgovor tragača, da li je tačan? Dobro. Napredujemo. Ide nekako. Idemo na pitanje koje predstoji. Kojim je brojem na Boforovoj skali jačine vetra označen uragan? Da li 10, 12 ili 15? Bojane, Bogdane, prisjetili ste se... Nisam siguran, ali mislim da nije 10. 10 nije sigurno, jel? Da, mislim da nije 10, da. Dilema između B i V. Ajde da vidimo. Bogdan je... Pogodio, odlično Bogdane. Da proverimo odgovor tragača. 12. Da. Nekad sam znao celu tu skalu, ono, tišina, Lahor, povetarac, pa sad sam broj kako ide. Dobro, držimo rastojanje koje je bilo na početku. Za sada je dobro. Za sada je dobro, slažemo se. Idemo na pitanje. Za tradicionalni holandski sport, vierlepen, neophodno nam je da imamo šta? Psa, motku ili konopac? Odgovori su pristigli. Konopac. Uf. Ovo ste pogodili tek tako. Nikad čuo za ovo. Nikad čuo. Mada, a ima logike, može se nešto da, se... da je nešto na snagu, nešto... Pazite, ima logike, samo morate da poznajete malo konfiguraciju terena u Holandiji. Mnogo kanala. Ajmo da vidimo. Tačan odgovor je... Dakle, motka. E, da vidimo prvo da li zna ovaj odgovor tragač. Ako ne zna, da pojasnimo. Zna. Upravo to, kanali, mislim, zbog kanala, to je zapravo preskakanje kanala, to je preteča skok s motkom danas. Skok u iz motkom. Ovo je skok motkom u dalje. U dalje. Tako reći. Dobro, naučili smo nešto. Ništa. Zato ostali smo na još dva tačna odgovora do kraja. Ajmo da vidimo ko je napisao pripovetku Švabica. Laza Lazarević, Ivo Andrić ili Mirko Kovač? Odgovor stigao. Koliko vidim, tu to ste to, potpuno sigurni. Da. Hoćete da odmah krenemo da vidimo ko je može, ili može. Da pričamo o nekim drugim stvarima? Ostaćemo drugim stvarima. E, da vidimo, tačan odgovor je upravo taj odgovor tragača. I on, pretpostavljam da ovde zna, ne bi smelo da ima greške, inače ćemo se odreći kao tragača da nije ovo znao. Dobro, sljedeće pitanje. Kitarodija je solo pesma u pratnji kitare, a njen centralni deo bio je posvećen kom bogu? Dionisu, Apolonu ili Zevsu? Prisjeća se Bogdan... Uf, isto nisam siguran, ali nešto mislim da je Apolon neka slika. Nesam. Hoćete vremena da se setite ili to je što je? To je što je, nema. Šalim se, naravno. Da vidimo tačan odgovor. Bio bi. Da li je Bogdan završio igru ili... Jeste. Svaka čast. Hvala. Bogdane, borili ste se, borili na kraju i izborili. Tako. Ste zadovoljni? Zadovoljni. Apsolutno. Ali još nije kraj. Nije kraj, ima da još. Da date posljedno. Svoj doprinos u zajedničkoj kasi, 200.000 dinara, to je već nešto, treba se malo i potruditi yes. Sada na kraju. Izvolite, pridružite se ekipi, tu su još Ivan i Katarina, znači čeka nas još finalna potera. Dragutin Dimitrijević Apis, posle majskog prevrata, maršira pravo u istoriju. Srbija tada postaje parlamentarna monarhija, a zaverenici stiču ogromnu moć. Niko nije siguran da li će izvršiti novi puč. Sigurno je samo jedno. Apis ne štedi ni sebe, ni druge. Igrano dokumentarna serija Apis. Večeras u 22 na Prvom. Super televizori na 24 rate u sve super nova pakete. Doživi neviđene brzine interneta u svom domu. Maksimalno brz optički internet.
maksimalno dobra ponuda TV kanala za čitavu porodicu i maksimalno lak prenos broja fiksnog telefona, maksimalno dobra ponuda i super nove, novi Super Max paketi. Baš sve što ti je potrebno, super nova. Želite vrhunsku efikasnost popunjavanja bore za samo 4 nedelje? Eucerin Hyaluron Filler sa hijaluronskom kiselinom i saponinom. Klinički dokazana efikasnost povećava stvaranje hijalurona u koži i do 256%. Za vidljivo ublažene bore za samo 4 nedelje, Hyaluron Filler. Sada uz 50% popusta na noćnu kremu. Hajde, tata, kad ako ne sad? Okej. Okay. Uzimamo i TV. Na neke stvari ne treba čekati. Eurobank cash krediti. Sada sa fiksnom kamatnom stopom i do 2 miliona dinara. Kada, ako ne sada? Eurobank. Jednostavno moja. Najdugovečniji beogradski novotalasni bend. Prvi put u Kombank dvorani. Električni orgazam velikim beogradskim koncertom proslavlja 40. rođendan benda. 40 godina orgazma. 19. marta u Kombank dvorani. Ove nedelje potražite Bonito kafa 89,99, Tunjevina Rio Mare 4x80 grama 499,99, Holsten pivo 49,99. U ideji i rodi. Uz Morava tarifu stižu razigrani talasi neograničenih razgovora i poruka u MTS mreži. Očekuje vas i nova ponuda telefona. MTS je mreža broj 1 u Srbiji. Čuvajte dobre veze. MTS čuva tvoj svet. Za Dan žena već od 2. marta svaki dan popust od 33% za ženske brendove, a 7. i 8. veliko iznenađenje u Univer Exportu. Prinos plus za Profit plus. Specijalna BASF ponuda za kompletnu zaštitu strnih žita. Primenite Prijaksor i Biatlon i za svakih 20 hektara dobijate 50 evra na vaš bankovni račun. Plus, besplatan daš. Ne propustite ovu vrednu priliku. Prinos plus za Profit plus uz BASF rešenja za poljoprivredu. Vaša porodica testira. Prepoznajete li kvalitet proizvoda? Donela tetka iz Švajcarske. Ne, ja kupila u Lidlu. Hoćeš još? Da. Srbija je rekla da proizvodima iz Lidla. Čak 77% ispitanika je ocenilo Lidl proizvode kao vrlo dobre ili odlične. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. Tvoja Lidl cena. Od četvrtka 27. februara u Lidlovoj ponudi. Domaća kafa 100 grama 59,99. Napolitanke 800 grama 139,99. Pils pivo pola litre 54,99. Kuhinski ubrus 350 listova 269,99. Lidl, jednostavno bolje, povoljnije. Opet ja nosim kofer. Zar ne vidiš da se jedva krećem? Vreme je da nađeš neko rešenje da se pokreneš. A da probate Bainvel Gel Rapid. Mome mužu je pomoglo. Dr. Tice Bainvel Gel Rapid. Snaga 10% gaveza. Izaberite pravi savez. To je Bainvel Gavez. Šansa je između redova. Pošalji kod iz Jafa Napolitanki svake nedelje u svoji Multipraktik, Ekspres Lonac ili servis za ručavanje. A svako ko do kraja aprila pošalje 20 kodova sigurno dobija specijalnu metalac posudu. Šalji kodove jer šansa je između redova. Šta je kod nas novo? Pogledajte ovo. U Disu. Teleći but 999,99. Grčka feta 999,99. Kenton smeša za palačinke 149,99. Dis. Kupit ćeš više. Svaka dobra domaćica zna kako da izmami kompliment. Nešto mi frižider te hladi, te ne hladi. A torta posna. Bog te pita da se dobro stegla. Stegla. Ruke ti se pozlatile. Za velike komplimente i još veća slavlja. Zlatni pek, zlata vredan. Deo tradicije, deo porodice, već 70 godina.
Siguran kvalitet za sigurnu kupovinu. Uz punu petogodišnju garanciju vraćamo i 50% vrednosti aparata u slučaju neispravnosti. Korenje. U ovom kvizu znanje nije dovoljno. Bez taktike nema pobede. Stigli me ako znaš! Od 6. marta, petkom, u 22. Na početku nove sezone emisije Tri boje zvuka gledat ćete i slušat ćete Bajagu instruktore! Zatim Sofiju Knežević! I novi band Kika! Tri boje zvuka. Petkom u 23. na prvom. E pa dođo smo i do finalne potere. I imamo tri takmičara u samom finalu. Dakle, prvo Ivan, pa Katarina, pa Bogdan. 200.000 dinara pristojno zaradili, sad treba to i da odbrane. Pošto ih je troje na samom startu, bit će u prednosti tri koraka ispred našeg tragača. Pretpostavljam da je kapiten Ivan dao uputstva svojim članovima iz ekipe kako u nastavku igre treba da se ponašaju i vladaju i koliko da znaju. Jeste, spremni smo. Samo toliko. Dobar. Šta očekujete, koliko vam treba? Moram to da vas pitam. Koliko realno, vam treba koraka ispred na bez ova tri? 20, mislim da nemamo šanse sa njim. Je li tako? Dobro. Katarina? Pa isto, oko 20 bi bilo idealno. E, se osjećate sada sigurno između Ivana i Bogdana? Da. Mnogo sigurnije nego kad ste sami. Mnogo Bogdane? Sigurno. Takođe, 20, 21. Treba vam, evo. Mislite. Dobro. Jeste li spremni? Jesmo. Ajte da date sve od sebe. Vreme za naš tim, ovoga puta, neka krene sada. Učitelj kog velikog vojskovođe je bio Aristotel? Ivan. Aleksandar Makedonski. Tačno. Koji bivši fudbalski trener Jugoslavije i Japana ima nadimak Štraus sa Grbavice? Ivan. Ivica Osim. Tačno. Koji je glavni grad Estonije? Bogdan. Talin. Tačno. Koju vrstu muzike Meda peva prema naslovu dela Dušana Kovačevića? Katarina. Dalje. Blues. Koji Španac glumi Desperada i Zoroa? Ivan. Antonio Banderas. Tačno. Koja je trostorna skraćenica za genetski modifikovane organizme? Bogdan. GMO. Tačno. Koja južnoamerička država ima crveno, belu, plavu trobojku sa različitim grbovima na licu i naličju? Paragvaj. Tačno. Koja je sa pesmom In Too Deep predstavljao Srbiju na Eurosongu 2017? Tijana Bogavić. Bogsavljević. Tijana Bogićević. U kom veku je živeo car Dušan? Katarina. 14. Tačno, na kojoj skali je tačka ključanja vode i označena sa 100, a tačka otapanja leda sa 0 stepeni? Ivan. Dalje. Celzijusova skala, koji zvanični regionalni jezik Španije nije romanskog porekla? Bogdan. Baskijski. Tačno, po motivima pripovetke kog pisa nastao scenario za film Cigani lete u nebo? Da. Katarina. Maksim Gorki. Kako se zove najjače ekipno takmičenje muških teniskih reprezentacija? Bogdan. Davis Cup. Tačno. Kako se zove nizija koja obuhvata Mađarsku i okolne zemlje? Katarina. Panonska. Tačno. Koje godine je došlo do konačnog raspada SSR-a? Bogdan. 91. Tačno. Koje je troslovno ime najvećeg jezera Turske? Katarina. Dalje. Van. Kako se zove naš proslavljeni reditelj, autor serije Žmurke i filma Kako su me ukrali Nemci? Katarina. Miloš Miša Radivojević, kako se naziva priča u kojoj životinje imaju ljudske osobine? Ivan. Basna. Tačno, koji italijanski dramaturg i 18. veka je autor komedije Sluga dvaju gospodara? Katarina. Carlo Goldoni, koji francuski izraz za fabrički proizvedenu odeću znači spremno za nošenje? Odmahujete rukom, niste... Retoport, ali... Retoport, tačno. Mogli ste izgovoriti, mislim da bi stalo. Uf. Pa biste se popeli na 16 koraka iz... Blok. Ready to wear mi je bilo engleski u glavi. Niste zadovoljni? Nismo. Sad se samo uzdamo da Žarko neće imati svoj dan. Dobro, ništa još nije završeno. To su iskustva iz prethodnih epizoda našeg kviza Potera. Da, uključimo sada u igru Žarka, odnosno našeg tragača. Još jednom dobroveče. Dobroveče. Celzijusova skala, Tijana Bogićević. Da, dobro, Bože moj. Moglo to i bolje, ali ovo isto odlično. Dešavalo mi se da ne stignem ni ovoliko, tako da sve je otvoreno. Dakle, još je sve otvoreno, lepo je rekao Žarko. Inače, ja još jedan put da vam ponovim. Jesu oni sveznajući, ali još uvijek nisu mašine. Znači, ljudi.
Prema tome, budite u nastavku oprezni i spremni da date tačan odgovor. Dakle, naš tragač će sada odgovarati po istom principu. 2 minute ispred njega i što više pitanja. Naš tim je sada na 15 koraka udaljen od njega. Dakle, imaće dosta posla. Odgovara na pitanja i njegovo vreme odmah, ako je spreman. Spreman. Znači, spreman je njegovo vreme, onda neka krene sada. Kako se na slovo H naziva sultanovo svoje ručno pismeno naređenje? Hatišerif. Tačno. Koliko stepeni iznosi zbir svih uglova u pravougaoniku? 360. Tačno. Koja pevačica se 2010. pojavila u javnosti u haljini od sirovog goveđeg mesa? Lady Gaga. Tačno. Koji izumrli čovekov predak se u prevodu zove južni majmun? Australopithecus. Tačno. Koja je vrsta reči koje kuda? Prilog. Tačno. Kako se na slovo F naziva iznenado oživljavanja nekog ranijeg iskustva u svesti? Dalje. Vreme, stop. Pazimo sada. Kako se na slovo F naziva iznenado oživljavanje nekog ranijeg iskustva u svesti? Da nije fabulacija. Flashback. Ili flash. Dobro, ovo je bila prilika koju niste iskoristili. Možda i bude još, pazite, budite spremni. Vreme za našeg tragača nastavljamo sada. Koji narod je stvorio klinasto pismo? Basirci. Vreme, kako? Basirci, Babilonjani. Stop. Koji narod je stvorio klinasto pismo? Da li znamo? Sumeri. Tako je. Evo, sada ste ga vratili jedan korak unazad. Popravili svoje šanse. 1 minut i 18 sekundi za našeg tragača i njegovo vreme. Nastavljamo sada. Kojoj državi pripada ostrovo Guadalcanal? Poprište čuvene bitke u Drugom svetskom ratu. Solomonsko ostrovo. Tačno. Kako se na slovo I naziva laki komad koji se izvodi između činova glavne predstave? Dalje. Vreme, stop. Kako se na slovo I naziva laki komad koji se izvodi između činova glavne predstave? Kašno. Igrokaz. Intermeco. Intermeco. Vrlo lako pitanje, ne znam šta se desilo. No dobro, nikom ništa. Evo tako, 1 minut 7 sekundi za tragača, njegovo vreme, nastavljamo sada. U kojoj državi se odvija radnja filma Milioner iz Blata? Indija. Tačno. Koja evropska država je po uređenju veliko vojvodstvo? Luksemburg. Tačno. Koje ime dele oblast grada Njujorka i sin Viktorije i Davida Beckama? Brooklyn, tačno. Kako se zove azbuka za slepe? Brajev azbuka. Tačno. Kog dana u nedelji se odigrala biblijska tajna večera? U četvrtak. Tačno. Koja je, posle Rusije, druga najveća po površini bivša Sovjetska republika? Kazahstan. Tačno. U kojoj Šekspirovoj tragediji se pojavljuju likovi Duncan i Banco? Macbeth. Tačno. Ime kog moreplovca se posredno našlo u nazivu hemijskog elementa americijuma? Amerigo Vespucije. Tačno. Koja velika muzička zvezda je bila udata za reditelja Gaja Ričija? Madonna. Tako je. Kojim sportom se profesionalno bavi Šveđanka Sara Sjostrom? Plivanjem. Tačno. Kako se zvao posljednji nemački car? To je to. Žao mi je stvarno. Mogu da ste me vratili onda jednom... Dao vam je šansu ponovo? Jeste. Dao je. Jeste. Pa ne možete s neveseli što kažu ili neveseli da idete kući. Bili ste solidni. Ja imam iskustvo. Niste se obrukali. A i da jeste nešto manje više znali, ovo nije za biti ili ne biti, nego za zabavu. Tako je. I da nešto novo naučimo. Dobro, videli ste epilog ovog današnjeg izdanja Kviza Potera. Naš tragač uspeo da stigne, ovaj trošeni tim, a oni su bili sjajni. Pa ništa nego poziv na jedan poziv za kraj, a to je pridružite nam se. Do sljedeće prilike. Pozdrav svima.